s obzirom na to da imate dosta aktivnosti po gradu, dezinfekcija, čišćenje, gde su vaše obaveze, a gde vaše obaveze prestaju, da prebacimo neke obaveze i na vlasnike lokala, trgovačkih centara ili ne znam koga sve? Evo da častimo građanima, dakle mi radimo kao da nije vanredno stanje, dakle sve naše aktivnosti su se nastavile, nešto je smanjen obim posla u čišćenju trgova, ulica, pošto je to vanredno stanje, pa koliko će to biti 12 sati, jer tako nemamo kretanje građana po tim trotoarima i po tim prostorima, tako da mogu da kažem da je tu nešto smanjeno obim posla, inače iznošenje smeća možda i više nego što je bilo, dakle svi jesu sada ili većina u kućama, ali se smeće pravi, jel tako? Da. Tako da nešto smo u ovom trenutku namanjili aktivnosti u zelenilu, imamo tu sadnju cvetnog rasada, ima tu još nekog posla, ali eto, dali smo nekih desetak dana, prekinulo nas i ovo loše vreme, tako da će oni iskoristiti u ovom periodu godišnje odmore, a za nekih desetak dana će oni aktivno početi sa tom sadnjom cvetnog rasada, sa verovatno uskoro i košenjem, zalivanjem sadnica, sve ono što jeste njihova sezonska aktivnost, da bit će dosta, bar ćemo gledati da ne namanjimo tu lepotu ako moguće, mada je to vanredno stanje, manji su prihodi, trebamo voditi računa o rashodima, ali kažem, već je neka količina cveća stigla, tako da ćemo to nastaviti. Nažalost, groblja rade onoliko koliko treba, da ne kažem punim kapacitetom, ali imali smo i tri sahrane u jednom danu, danas imamo dve, tamo su preduzete određene mere, dakle kraće traje taj obred, četvoro ljudi može da bude u kapeli, tražimo da ljudi poštuju udaljenost, da nema grljenja, ljubljenja, eto, takva je situacija. Parking servis također radi do onog nekog vremena, do policijskog časa. Krenuli smo u obeležavanje ulica, to ćemo nastaviti čim se vreme popravi. Tako da, kažem vam, otprilike se radi punim kapacitetom, punim intenzitetom.